Dabei dann nur da wenn ich pono watsa, bringen wir dann zum Grad die Auto zu. Kretschimo с битком. Я его 1-0 води прави. Tako da što ga prevrnula. Krećemo još drugu partiju. I 1-1, ja sam pravi ovaj crni protivnik. Crni nije neki. Evo ga, 2-1 vodi. Ja. Koji ovo još pada da je 1? Nisam ne to primetio. I ovo 2-2. I dobit ćeš ti bonu kad ti želje. I 3-2 vodi. E, volim ovaj kružić kad igramo. Kad ga razbije. I 3-3. Ne, iz nerešen rezultat. Da se ovo kaktu smrta. Ide. Prevrni ga, to. 4-3 vodimo. 5-3, pobjede naša. I pobedili smo i... To bi bilo to za danas. Vidimo se uskoro sljedećeg lipa. Ćao!